Srpska napredna stranka, kao najodgovornija stranka za razvoj grada Zrenjanina, obećala je građanima da će se problem vodosnabdevanja u gradu Zrenjaninu ispravnom vodom za piće rešiti do kraja 2015. godine. Mi kao partija koja držimo se do naših obećanja i do onog što smo dali reč građanima da ćemo uraditi, danas smo održali sednicu gradskog veća koja je donela već jedan veoma važan akt, a to je elaborat koji jasno treba da propiše kojim putem će se rešavati vodosnabdevanje u gradu Zrenjaninu, na koji način će se izvesti javna nabavka za izbor onog ko će snabdevati građane ispravnom vodom za piće, pa i ono što je najvažnija stvar za sve građane, kolika će biti maksimalna cena vode za piće u gradu Zrenjaninu. S te strane, Srpska napredna stranka je održala obećanje. S te strane, Srpska napredna stranka želi da uradi ono što je rekla. 2015. godine građani će krajem te godine imati ispravnu vodu za piće. Ono što jeste činjenica, mi nismo želeli građane da opterećujemo raznoraznim dugoročnim kreditima, kreditima koji bi trebali građani da otplaćuju, koji bi sprečili nove investicije u gradu Zrenjanin. Mi želimo da ta sredstva koja su trebala da budu usmerena u kredit za izgradnju postrojenja za prečišćavanje vode za piće, usmerimo u nove investicije, da usmerimo u razvoj kako grada, tako i naseljenih mesta. I sada ovim elaboratom prosto je data mogućnost da ono što smo morali da zarobimo i što smo morali da se zadužimo, možemo da usmerimo u razvoj našeg grada, grada Zrenjanina. Moram da istaknem da je sad ovo novi pristup, novi vid, novi način rešavanja problema vodosnabdevanja u gradu Zrenjaninu. Uvek smo se ranije bazirali određenim postrojenjima, to jest fabrikama vode koje su trebali da plaćaju građani. Sada se baziramo na potpuno novom principu. Osim toga što građani neće plaćati ništa osim onog što potroše kao ispravnu vodu za piće, postoji još jedna druga stvar koja ranije nije bila predviđena. A to je šta ako umeđu vremenu pravilnik o higijenskoj ispravnosti vode za piće se promeni? Šta ako u okviru otplate tog kredita ili na kraju tog kredita dođe do promene pravilnika? Mi bi opet dobili neispravnu vodu za piće. Sada sve promene pravilnika o higijenskoj ispravnosti vode za piće se usmerene u onog ko će da izgradi postrojenje za prečišćavanje otpadne vode za piće.